E, a sada ćemo čuti jednu plemenitu priču, čiji su glavni akteri učitelj i njegov učenik. Neobičan splet okolnosti doveo je dečaka u razredu koji se uklopio, a nakon 15 godina je počeo da sarađuje sa učiteljem. Kako je ta priča tekla, čućemo od naše Milene Jovanić. Tako je, Milena, ta priča teško da može da stane u nekoliko minuta, ali pažljivo ćemo slušati svaku reč. Izvoli. Koliko je važno imati pravog učitelja u pravo vreme, govori i jutrošnji primer koji sa zadovoljstvom želim da vam predstavim. U pitanju je jedna priča koja zaslužuje mnogo više vremena od ovoga što mi imamo ovoga jutra, ali započet ćemo i načećemo tu temu upravo sa učiteljem. Tako, Davore, dobro jutro i hvala vam što govorite za jutarnji program. Hvala vama što ste došli. Da, ja sam učitelj u osnovnoj školi Kosta Tripković. Već 17. godina radim taj, da kažem, jedan od najodgovorniji poslova ovde u našem okruženju. Veoma zanimljiva priča i ona datira mnogo godina pre samog ovog događaja i ovom o čemu ćemo upravo sada govoriti. Da, jeste. To je jedna jako divna priča o mom učeniku u prvoj generaciji mojoj, učenik sa autizmom, Dušan Milosavljević. Došao je, pojavio se jedan dan sa majkom, upisali ga u školu i mi smo tu krenuli naše druženje koje traje do dan danas. Ja sam sa njim proveo jedno divno vreme, 4 godine smo sa roditeljima zajedno i sa školskom upravom radili jedan, da kažem, težak, ali na kraju zanimljiv i uspešan posao. Dušana smo, evo, da kažemo, formuli totalno za pravog dečaka, pravog čoveka koji radi sada u jednom mom restoranu, radi kao pomoćni kuvar i došli smo do toga da smo podjednaki on i ja sada. Veoma je važna ta inkluzija, pogotovo kada krene od školskih dana, zato što je ta socijalizacija sa decom veoma važna za dalji tok same bolesti. Ukoliko se na vreme reaguje, onda može doći i do ovog ishoda, to je da bude i u društvu onih koji stvaraju nešto. Jeste, morao bih samo korigovati, to nije bolest, to uopšte nije bolest, to je, da kažem, neki poremećaj, da stanje, tako je. Jeste jako bitna stvar za odrastanje jednog čoveka i njegova socijalizacija u društvu i njegova bitnost u samom društvu. Mi smo, da kažem, pokretači u osnovnoj školi Kosta Tripković te revolucije. Posle, on je, na primjer, postao đak dok nije inkluzija zavladala u školstvu zvanično, tako da je on preteča svega toga i ja kao učitelj sam dao neki osnov za sve ostale, u stvari podstrek za sve ostale učitelje, da je to stvarno jedno bogatstvo imati i takvog učenika izvesti do petog razreda. Dušane, kako ti se dopada ovde? Jeste, dopalo mi se. Koje ti je omiljeno jelo? Šta voliš da spremaš? Spremio bi burrito. Burrito? Da. Odlično. Šta ide u taj burrito? Hoćeš nam reći? Hoću. Imamo luk, tortilju, pavlaku, salatu i paradajz. I paradajz i luk, pa imamo fil sa lukom i pilećim mesom i kukuruzom. I malo kečapa i soja sos. Bravo, ovo je pravi recept za dobro jutro. Hvala vam puno što ste govorili za jutarnji program. Ostalo nam je toliko vremena da pozovemo sve one koji su možda skeptični po pitanju ovog stanja, da prosto i humanost može na pravi način da se eksponira i da ostane kao zaostavština životna nekom. Jeste, da. Pozivam sve koji mogu da učestvuju u ovako jednom procesu da nam se pridruže i da napravimo još mnogo ovakvih priča kao što je danas bilo. Hvala vam puno, Dušane, hvala ti puno. Poštovani gledalci, evo jedne lepe poruke za kraj jutarnjeg programa sa moje strane. Verujte jedni drugima, budite humani i na taj način će i vama biti bolje. Studio. Upravo tako, hvala ti Milena, hvala Dušanu, hvala Davoru na ovoj priči. Svakako ćemo ih ispratiti, naravno, i dalje u svemu. Da, usplemenite ljude, sve može. Jeste. Sve je ostvarivo.